nasci proprio lì. Eto ga danas idem na Goljak, ja ću vam malo prepričat jučerašnji cijeli dan. Znači, moja supruga nije noći dobro spavala jer je imala nekakve mučnine i svašta nešto. A da vam kažem iskreno, a i vrijeme je tako, a i naš mali stan odnosno prirodnog svjetla, stalno smo pod lucerima, kopilići, to valjda vidite sami na video snimkama. Nije kuća pravilno okrenuta prema suncu, kao recimo moj stan je drugačije, tako da je, ne znam šta reći. Tako da, eto, moja supruga danas će više mučat nego što će biti, bit će u kadru. Tako da, to vam isto kao da je, nije pored mene, tako da. A mi idemo svojim tempom. I tako. Danas ćemo saznat najvjerojatniji za panel svjetlači koji će biti u našem timu za snimanje. Odlučili smo malo pritisnuti naše drage crkve, predložiti im stvari kak stoje u našem Zagrebu, mislim bezobrazno. Naš gvardija nas već vuče za nos. Mislim da je u nekim stvarima sad relativno ono takak je. Druga stvar, susjeda ispod nas koja je dok smo mi bili na godišnjim, nabila je naravno noćnu struju i neće biti nekulturan, ali malo se pravi ono bilo pa prošlo, ne. Da li ćete mi to zabraniti, ali ne može. Noćna struja ne može u roku od 2 tjedna biti natučena 140 kW. Pa ne znam šta je radila. Ali gospođa ima slušalica vam vuče 15 kW na sat. To vam je preračun kao da imate upaljenih 15 klima. Ja imam staru doma klimu koja vuče kW na sat. Znači, ja ne mogu u 2 tjedna stuć sa klimom toliko struju i opet dobivam račun. A naš račun stalno ne spušta se ispod 1000 kuna ili u eurima ispod 127 eura. Rijetko kad je 90 eura i to je tak stalno. Eto, idemo malo pješke, moja supruga se je preračunala u krivim smjernicama, pa ćemo jedan dio pješke, mali mora jest. Prije i mali se stalno diže na noge, makar svi nam daju zabranu, ne znam šta će biti s time. Jednostavno ne sluša, jutro je skoro pao iz kolica. Gdje se diže na noge, znači više nema prepreke gdje on ne skoro ištava da se ozlijedi. Tako da ćemo ja i supruga od idućeg tjedna morati više mjere povlačiti i to sve. I jednostavno čak i za vrijeme ručka, do ručka i večere morat ćemo početi se izminirati. Jer ovako više ne ide. Tako da, eto, šta drugo reći. Mi dalje snimamo za vas. I tako. Tako da, eto, bit će puno videa, bit će puno sadržaja. Neki nas čak pitaju za
kuhinja, eto, obitelj, bit će i toga, ali morate shvatiti, sad ću biti iskren, morate shvatiti da trenutno nismo, ne da neće se nastaviti, nastavit će se, trenutno radi maloga nismo u mogućnosti, jer mali samo ili plaće, ili puže, ti ne bi trebao, ili gura sve u usta, tako da je to nemoguća misija za jednostavno povući. Malog jedino možemo ostaviti kod bake i onda napraviti i prezentaciju jela i kuhinju i svašta nešto, ali čak sam imao u planu da bi možda napravili jedan brulog eko obitelji, recimo petak, subotu, nedjelju, da bi sve to posnimili i onda bi vam to možda metnuli po tjednima i tako bi možda bilo neko metnije da vi imate i da se nastavi eko pak eko obitelj kuhinja. A opet ja bi te videe razdijelio po tjednima, znači da... Po mjesecima, ja mislim da ti... Pa možemo jedan put mjesečno ili jedan put u... dva puta u mjesec dana, znači, možemo to i tako praviti, ali kažem. Tako da, eto, bliži se i rođendan moje supruge. Tako da, eto. A mali je po mali, takav je kakav je, tako da, eto, imamo sreću što je mama moja živa, pa malog imamo kam ostaviti na par sati dok mi sredimo kuću, vidjeli ste i videe postavljanja polica i svašta nešto, tako da, eto. Šta drugo reći, vratit ću se na prvu temu kućnih ljubimaca, mislio sam tu temu prešutit, međutim naša susjeda ispod nas ima nekog psa i taj vam stanova je praktički, mi u toj kući mira nemamo, znači ilila je stalno, ono, stalno. Na sve što se kreće. Na sve što se kreće, eto, se moja supruga veli. A ona je toliko, neću reći lijena, nego ono, a zašto bi ja šetala psa, to se po njoj vidi, ja nisam toliko glup i znam procijeniti osobu koja je kakva, žao mi na tom dijelu, ali ono, ako si ti kupio psa, da ga imaš doma, onda ti preporučam odmah, kupi si hrčka, kupi si ne znam, tipa, dobro, mačka ima, kupi si pitomog zeca, oni ne trebaju šetnju, i imaj to, a nemoj kupiti psa i ne vodit brigu o njemu. Znači, taj pas nama zapišava kad uvidi da su mu sve lobodne stepenice kantu od smeća i nakon 3-4 godine kad ta kanta istruli, ko će platit novu kantu, obiteljice tamo. Naravno, ona se je pravovremeno povukla i ona svoje smeće nosi u velike kante i to sve ok, u redu, to štima, ali je stvar u tome što zagrebačka čistoća ne gleda ko gdje kako smeće nosi,
nego oni gledaju po, mislim, po kvadraturi ili po, po broju stanovnika te zgrade. Tako da ona njega kako god da hoće, ona u nekom dijelu to sufinancira. I druga stvar, što nisam nikad rekao, reći ću sad, znači ona je sa Gordanom 3 godine u kući, ona nije doslovce niš napravila. Znači, struja je ostala nerazbijeljena, voda je nerazbijeljena, sve te režije koje su zajedničke su nerazbijeljene. Obnavlja 3 godine stan, malo pomalo, kako ima novaca i to sve. Ja sam došao u Gordaninu kuću, stan kako god hoćete, i kad je Gordana bila trudna, videa imate, mogu vam ostaviti linkove, možete pogledati. Ja sam za u roku od nekih 3 mjeseca sredio stan da me podinatira. Znači, tu je s nama bio, tu je s nama bila naša vjerna kuma, naša vjerna kuma, koja je najveći dio torte zagrizla i koja je odradila onako pravu stvar. Došla je iz Karlovca i primila se odmah posla. I mi smo Gordanin stan, zapravo zajednički stan, sad po novome sredili do nepoznatljivosti. Znači, bacili smo stari veliki odmar, prefarbali smo zidove, prebacili smo njezin jednostruki krevet na gornji kat. A, naravno, zahvaljujem se kumi i toj ženi koja je nama to poklonila. Zahvaljujem se ovim putem i selidbama Guhak. Preporučujemo ih, jer dečki rade kvalitetno, brzo. Znači, sredili su nam dečki stan za malu cijenu, relativno do nas. Ja sam prije toga okrećio sobu, da dečki imaju čistinu. Moja mama ili Ivanova baka je pomogla oko cjelokupnog stana, plafone pokreći i 2 zida koja su meni ostala, a ja sam ostatak. Tako da neke stvari moramo. Kao što znate, supruga je u nekim videima pričala kako je meni bilo loše u prvom mjesecu, nedavno. Naravno, i kasnili su 2 do 3 dana videi. A, naravno, doktorica je rekla da moram biti na kućni njezi. Još jedna stvar koju moram pohvaliti svoju suprugu, što je zamijenila moju mamu i moja supruga je odradila sve što je trebala moja mama, tako da, eto, ponosan sam na nju. I šta nas je dočekalo? Mislim, mi smo išli gore 2-3 puta, samo ono na 15 minuta 20, da vam ja stavim koji video da vam stavim, da imate šta da gledate, recimo, narednih 3 dana, 4, nebitno. A ona je u međuvremenu nama natukla noćnu struju, znači tih 2 tjedna, znači kod nas nije ništa radilo osim starog frižidera. A ona je noćnu šiftu nabila više nego
dnevno, ja bih rekao, ajde ono, dnevno da nabije, da čisti kuću, da pere, da kuha, da usisava, da ne znam šta, bilo bi mi logično. Bilo bi mi logično, ajde, žena voli čisto, pa nek se nađe. Ali mislim, noćna tarifa da vam je tri put veća od znanje, a znate kako je u Zagrebu da je struja jako skupa. Mislim, svi energenti su skupi, uključujući plin i svega, tako da ne mislite da je u Zagrebu banje. Eto, tako da znate o nekim stvarima, to sam u nekim stvarima i sad ću snimiti takav video nikada, i evo sad mi spavila jedna tema za koju svi ćete jako dobro znati i vidjet ćete ovaj video. Eto, tako da, a sada idemo lagano prema Goljaku. Prema Goljaku malo ćemo napraviti papicu jer ove danas ima vježbe, a u 10 bi on trebao jesti, tako da ćemo mi najvjerojatnije sad negdje sad kod trga na jednu pauzicu od pola sata. Sad će ti reći tvoj uvaženi suprug, 8:20. Prerano je za početi. Pa gle, ako bi stali oko 20 do 10, taman damo se sve smije. Znači 20 do 10, a 20 do 11 to ti je sat vremena i još onda imaš, kada vrši vježbe, 2 sata hoda. Jel njemu se to treba smijeti? Pa da, rekao je sat vremena prije. E pa kažem, sat i 20 je dobro, jel? Ne dao Bog da je tamo počne vježbat sklekove ili šta, da je ne bi počeo bljucati. Znaš, da sebe osiguraš. Eto, ajde ljubavi, malo se uključi, da ne bi ja stalno drepo. Ja sam svojih 16 minuta ispucao. Ajde, drugih 16 je tvojih. Ti si prava, kak se zove ona. Pa kaj si stavio? Kaj si tako umrgođena, malo si nastina, ajde, daj, kakav će ti danas dan biti tako ga, tako počni školu. Ajde, budi pozitiv, ajmo. Daj malo, romantik. Di je ljubav, ne hoćeš pustit se, di je šta, ajde. Daj malo. Jeli? Ajde malo romantike, daj. Da, moram. A to je u redu, čuj. Stara zgrada. Bum. Jednak si kupila dva Red Bulla, pa. Varnicu je.
daj biti. Ti sam tableti popio inače. A ja sam popio tabletu i eks na kavu. I ako budeš vidjela onda mi odmah reći da sam trudan. Znaš. Jer se tako osjećam kao da će se odmah poroditi. Da ne znam šta mi... Šta mi? Ti ti neke gubiš? Da. A to gubiš šta, pare? Da. Šta je bilo? I tako. Buš ti išla na stranje spavati i naspavat ćeš se. Što sad? Pa ni ja se nisam relativno naspao, šta? Taman sam zaspo kad si me ti... budila da uzme malo... Taman sam onaj prvi san zaspao. Onda je mali, ne znam kaj, onda on meni zagrlio valda ili šta i onda je tako spavao. A dan je za spavanje. I da odmah mislite da mi stalno kukamo, ne kukamo, nego smo realni. A vama ako smeta realnost, recite, pa od iduće godine radimo da različku više. Pa onda ćete imat ništa. Tako da ono. Jer previše radimo na kanalu ja i supruga. I sad ću vam ja već službeno. Ne da kukam, nego samo da znate kak stvari stoje iza seta. Znači prvo snimamo video, onda ga jedno vrijeme se montira, troši se internet, svašto nešto. Tako da znate da nijedan posao u ovom životu nije lagan. Jedino, evo, istina je... Jedino šta je to što smo mi sami sebi šefovi i snimamo kad hoćemo, šta hoćemo i gdje hoćemo. Da. Tako da, eto. To je jedina stvar. Tako da, eto. Ja, mi cijenimo... Da, danas je 27. datum. Podsjetim datum. Tako je. Jel, kad ide, izađe, bit će već oko treći mjesec. Ma, da. 27. drugi je danas, tako da je sad, ne znam, tako da je danas dobio tako termin, neće dobio je pretjeviti trstvo. Pa da nije imala osoba tako termin, pa ljava. Pa će uznavaju. Ali ne znam kako ona... Pa dobro da nije izašao u sudu sa vremenom. Da, ali ne znam kako ona to računa. Ako je 7 dana, svaki tjedan je sedmica dana, onda se toga treba pridržati. Dobro, ali možete pa pridržati koliko može. Znam, ali meni to malo glupo. Nakon 4 dana opet ići na goljak. Ono. Ja se moram pored goljaka naći stan. Zapinu, ono. I ona mene uzima, kužiš, ono, nisam vratio se iz goljaka već nakon 3 dana ponovo idem na goljak. Najbolje mi je bilo ono jedan put, kad smo bili u četvrtak i mi opet u utorak. Ono, pa čekaj malo. A jedan put jedno, ali mislim da nije kao na isti dan. Nego jedan put jedno kako ima termini, kako ima ne šta. Ne znam. Dobro nam je izašao u susret. Pa je ljubavi, ali kad gledaš sada mi gubimo skoro blizu sat vremena u jednom smjeru, onda ne znam. Mislim, mi bi izgubili i u šetnu sat vremena. Samo kad šetnu mi možemo regulirati. Mi smo, ne znam, 2 dana doma,
dva dana doma, a treći dan idemo šetati, pa smo 5 dana doma, pa 6 dan idemo šetati. Tako, red. A ovo je on. Ja, vrijeme nam je nikako. A dobro, bitno da kum tišu, ali ja... A ja zapravila, uđe, tamo mi je ostalo više. Ko? A podružnik da malo... A budemo nešto, mislim da, ajde. Malenica ne radi ništa da je ovo izpustila. A budemo, kaj ne već ne važno. Ima. Onda. I ljubavi, ja hoćeš da krenice kupim. Vidiš, mogli bi mi lijepo u nedelju na plac. Mi snimamo video, ljudeki dragi, da se nedelja idem na pijacu. Ovo mi snimamo. Eko obitelj na, eko obitelj na, na placu. Hm. Na placu možemo i za ovaj obitelj dan, na nedelju. Pa dobro, Daniela dolazi nedelju. Da ide. Kaj da ja radim? A hoćeš ono i sir? Kod koga ćeš ga kupiti? Jednako mislim će imat krave pa da mi radimo. Pa kupimo peć pa radimo mi sušen sir. Ti meni nekaj pričaš. A ja kad sam išao i danas sa malim, svi su bili na nogama. Koja nedelja? Eto. Ja prvi put kad budem imao svećenika u timu, ja ću ga pitat, nek mi objasni te vjernike kojima je preći nogomet nego odlazak ujutro ili na večer na misli. Ako zna, možda kad djeca odlaze ili na večer na misli. Ako zna, ne možeš ti izdati. Da. Možda. Možda, ljubavi, možda. Ali to je veliko možda. Čekaj da. Ti vidiš joj kada. Kako su bili klinci, možda ako ide na vjeronauk, za ovaj... Kada češće im je važnije ljubav na bravo! Evo tu na pusu, vidi. Kako ti znaš. Jeste, mnogo mi prije. Neće se ispričati svećeniku da neće doći na vjeronauk, nego što će se ispričati treneru da ne mogu na vjeronauk. Doći na utakmicu radi vjeronauka ili radi misli nedelje. Istina. I to je krivo. A to je krivo, šta mi sad možeš? Ja bi tri put tako da napravim, ne bi ga pustila da ide na pričest ili na krizmu ili na nešto. Samo znači što sam mala djeca tek toga. Kao mala djeca kao što već ima ljudi. Pa dobro, ja sam se sa nekih kocne godine. I šta mi fali? Ne, ali kažem, redovito na polke si mogli ići. E, tog se ne sjećam. A? Tog se ne sjećam, nisam išao, nisam. Ali za svetu potvrdu i za priču što znam da sam išao. Ali za ovo drugo, kažem. Pa to ti govorim. Pričeš i ispričeš svećeniku da im je nogometna utakmica važnija nego da dođu na... Ja bih to tako napravila da tri put napravi tako, nema ispovjedi do, nema Bože, nema pričest, nema krizme, nema prve pričesti do sljedeće godine. A znaš šta bi ja napravio? Imam bolje ideje. Imam bolje ideje. Samo onda bi to bila diskriminacija. Svećenik diskriminira djecu. Ne. Svećenici bi se trebali zaobilježiti, znam to. Znači, isto kao onaj popka je bio u onom na granici kad im je uzimo za plaćanje onaj vjere ili šta. E, tako bi trebalo. To je kaucija za crkvu, za održavanje crkve. Pa tako je naša župna crkva izgrađena. Tako, nije to ne, dobiveno tako bi, tako iz Europske unije, to je prije 20 godina izgrađeno. E, tako bi trebalo. Preko dobrovoljnih. Tako bi trebalo i sada. Imaš popust ako dolaziš nedjeljom na misu. Imaš popust.
ali onda ti ide 40% više ako zamijeniš crkvu recimo, ne znam, nogometom ili nečime što nije uvijek. Ja imam sad izgovor jer imam malo dijete i ne mogu. Ne mogu. Moram biti sad dok je skroz mali ne možemo, ali kasnije pa, dok bude veći... To ti sad pričam. To sad, taj dio ti sad upravo i pričam. Čekaj, želim. Makar koliko puta vidim mame i s djecom. A da, sa malom i onda što, a kaj je bilo kad smo išli na Tošića? Gdje ste bila? Mislim, mogao sam ja to da pita da ode na kavu pa da si ti tamo prodavala svijeće i ono kaj treba. I kažeš, kogod uđe, dobar dan ili hvala nisu scenarija, kako oni već pozdravljaju. Uđiš? To su te Martića, ne znam, Martića vam je ovo, ali... Da, da, gdje tri ovo ide s kojima. A šta treba ti? Trebam... Na pa to vam je ovo tu. Evo tu vam je dom zdravlja. Di? Ovo tu. Tu uđete. Aha, tu gdje vam je ovo veliko statu, to vam je. Aha, hvala puno. Tak se ga blesalo napravili da li on. Hvala puno. Ma ništa, sve ok. Tu pola rampa idete gore. Hvala. A za kaj idete na komisiju, ako se smije znati? Pa trebam bila sam na boga. Mislim, još sam na boga. A ja sam mislio da je ova inkluzivna. Dobro. Evo, tu vam je ulaz. Dobro. A pad nima broja, pad nima. I sad vidiš da ja nisam dogovarao stvari za magnet. Viš ne bi nijel znao. Eto vidiš, tako da kažem. Mislim, ako nije sad po novom, to samo za liječnike i za sestri ulaza, da nema i drugi ulaz. Ne, tu se ulazi, tu je glavni stupišta. Evo, tu je trebalo. Uče, mislim da ti tamo ne nego tuda. Tu, tu. 43, traži. 43 traži. Evo, tu je, tu. Molim. Ako se kao... Ovi, ne znam što je se kreće. E, dragi moj Bože. I tako. Mislim da kada je postali. Pa kaj, pa da to je lijepo kad čovjek... Pa ništa, samo kažem, samo se malo. Možeš... Samo sad se malo našalila. Pa dobro, to je lijepo kad čovjek možeš puno. Da. Koliko puta mene ljudi pitaju ovo, pa... Ništa nisam možem izla, samo sam se našalila ovo na teretu. Ako nešto znam, kažem, ako ne, pogledam po navigaciji pa ga uputim. Ja ovih dana kak je mali došli doma, slušalice uopće nisam imala više. Da sam samo jednu slušalicu na podu našla, a drugu nemam pomedina. Pa zagledajte ja gore. Ali ne bih tu mogu da probudat pa to ipak ne. Ne bih moramo pogledat u pisavač da ga ja nisam možda povukao i ti. Možemo pogledat. Da, te imaš osisavac sa kutima. Ima ne, idemo na goljak. Kako ti je to, draga moja? Eto, ljudi moji dragi, ne znam, što se tiče kućnih ljubimaca, znači, pas vam je ističao. Ovo, ističao, ja, ide, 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 ide. Na četiri noge. Idemo se vide. Daj, što ti da, ne video. Dovoriš. I šta sad? Jer sama kažeš da je Bog napravio muža i ženu da se množimo, onda... Ne. Onda... Pa tako piše u Bibliji. E, pa tako piše, tako je i među životinjama, zato postoji bik i krava. Da on ju
Kako se to dobro, da, dobro. Jaša je i da onda postane dete. Nema Jaša. Dete da postane, da. Telić. Bimba. Bimba da postane. Da. Krmak. Napada krmaču. I onda da biš ponekad. Bude. Oprasilo se. Da. Od teluva se oprasilo se. Tako se nekako očistitao Božiš davno. Da, oprasilo se. Oprasilo se. Od teluva se oprasilo se, ojanjilo se. Pozdrav, ljude Kijevo. Da. Da vidimo koliko će nam sat se treba, sada je 35. A znam, striče kao lijepo. Dobri i dragi ljudi. Je. Kak je otac Slavik znao pozdravljati. Da. Ne znaš li njega. On ti je gore iz Nemeta Karmelićima. Ja isto ne bih znala jer ja znam kao otac Svjetislav Mihetica, on je neko objasnio. To mu je valjda bilo. Vjenceslav je dobio ime kao sveći, kao ovaj redovnik valjda, a ovo mu je valjda rođeno ime bilo. Dobri i dragi ljudi, budite dobri jedni drugima. Jeste. Mislim da se, da se danas zakreće u grobu kad vidi kako se ljudi prema jedni drugi. Draga moja, to je problem. Zato je, služi naš kanal da udružimo snage i da budemo dobri jedni drugima, a ne da, da se mi ponašamo ko stoka. To je problem. Zato je taj naš kanal tog tipa i zato jesmo pozitiva, da udružimo snage da budemo... Kako sam krenula u Škapovačku bratovštinu, on je tad, tad je još on bio živ i tad on vodio. On me je obukao u Škapovačku. To ti onaj ako si vidio, one male, kako bi rekla, kao krpene sa jedne i druge strane da imaju sličice, to ti je to. I to bi trebalo, kužiš. A ne da se mi ponašamo jedan prema drugima ako krava i biljki, ko zečevi i ne znam. Ja kažem, tvoja ujna je s nama, kući i sve to. Ali ja mislim da bi ona trebala izoći. Ima si jako puno, dobro. Da. Ovaj, ja mislim da bi od nje bilo lijepo ako nas je čula da je došla, da je poslala poruku, kako zna sva za bilo kakve stvari, da je rekla čujte dajte, ja sam bila 5 noći budna, čistila sam ovo ono, dajte mi otprilike i izvucite koliko je noćna, koliko je dnevna. I čista, ne ona se još na to pravi blesu. I onda se nam to sve pravi bles. A, nećeš više. Ona je od nas mislila da će novci izvlačiti. Ja ću plaćat struju za njezinu perelicu. Neću, Boga. Neću, Boga. Sad, danas ili sutra treba ići u Elektru, uzeti te formulare, ili pogledati na internetu, isprintati i poslati. I draga ženo, uzmi vuru na svoje ime i deri. Ako ćeš imati 4000 kuna struje, imat ćeš, sama ćeš platiti. Ja štedim ovo, ono, nemoj Gordana, pali svjetlo tu, tamo, nemoj, gasi za sebe, zatvaraj vrata, grije se, ovo, ono, čekaj. Ja ću štedit, a ona će trošiti. I ja ću se malo praviti, ono, kao... Nema više. Pa nisam ja novce na cesti naša. To ti isto kao ja, što sam ti pričao, ujutro da stan. Pa da si ujna, pa da je rekla čuj. Ajde, ja sam ti ujna, kakva god jesam, ajde idem ti malo pomoć srediti stan, da nekako bolje živiš, ne? Ona je prošla kroz kuhinu na terasu i kuši. Čekaj malo, pa kakva si ti to žena, kako imaš srca?
tako nekome onaj, proći kroz stan da mu malo da pripomoć. Pa ja kad sam se primio tog stana, tog čišćenja, pa to je bilo neuredno, to je bilo Bože me sačuvaj. I oribo sam, i prekrećili smo, i dobro, nisam rekao da mora izbacivati elemente, ali ono, a ne ono, ona kaže ovo je bilo, ovo ono, ma šta si ti? Nemoj mi pričat gluposti. Da si ti nešto napravila, onda bi lijepo došla kod Gordone, čuje da je ljubavi moja, ajde idemo zajedno počistiti, idemo vidjeti šta ti treba, šta ti ne treba. Bar ajde, idemo to. Ne, ona se povukla, metnula sluške na uši i nabadila se iz džukelu i riješila je problem. Čekaj malo, pa ne mislim, nemaju ljude pravi budali. I onda priča kako je ovaj protiv nje, kako je ovaj, kako pa ljudi vide, ljudi nisu glupi. Ljudi glupi nisu. Nije, nije to pričao nije neki. Ne, nego ona... Nije ponašao nije to očistavio. Ona je ko čuvar, ali. Dođe ovaj uređivak. Evo već ona komandira, već ona s nekim priča, već ona ovo. Već ona ono, pa daj pusti ljude da radi. Imaš te svoje majstere i deli. I deli. Čekaj, ko... Ja ne kužim. I onda da meni o nečem priča, pa dajte, malo se moraš sabrati. Žena si u ne znam kojim godinama i radiš glupo. Kod mene toga nema i neće biti. Reda će naše kući biti. Ili će doći odvjetnik pa će on raditi trenut. Pređe se na tebi i ja ću tim osigurati. Thank you.
Ne znam kaj je već. To je tako kako je. Ne znam, razmišljam si da je šta i kako. Ne znam šta bi bilo da ja hode u legu, da se hode u elektru, hode, ja znam da ona neće ići, ona se od nekog skriva. Ona je samo odgađala, ali struja se mora ovaj riješiti. Moram pokazati bar da znači to ono što moram ja ispuniti, ono što mora ona ispuniti i koje dokumente mora. A kad bi ti onda išla u idući tjedan? Idući tjedan onda malo čini. Ovo je tjedan, isto možemo kutati veći dan. Možemo malo. Šeće malo. Imamo samo jedinu skrivu, imamo samo za razvajanje sakova. I nek mi strogo naznače onako što trebam ispuniti, što trebam dovesti, gotovo. Samo mene brine taj zet, pa čovječe, u 3 dana 4 tamga je razbijen. I skaču ko mutan. A, ne znam. To je sad, uči tramvaj i to je on. Ja ne znam. Da, ljudi, eto, to je prugodno, to sad. Čuli ste, razgovarali smo o tome kad ćemo ići u elektru. Naravno, taj video moramo snimiti, da ćemo ga imati kao dokazni. I to ćemo sve snimati. Tako da će... Moram snimati radim da se vidi, ne mi bi ovako. Ne znam šisto prekrineći. Matko mi bok. Bravo. Niko ti ništa ne može. Samo gdje ti sjediš i to tu će stopirat, ali ulazak u elektri i sve čekanja mora. Život. I tako. Ja kad gledam i taj kanal puno radi za njima i stvarno i volim snimati, uživam i drago mi je da nas ljudi cijene i da ljudi, to mi je ono jako drago, da neko gura, da ovo, da ono, kažem, kad bi još neke sponzore dobili, pa da ono, od maloga da krenu. Ali Bože moj, vižiš, a ne ti, ne. U nekim stvarima je to ono. Ne znam. Sat je 9. Hoćeš pauzu pa malo napraviti? Pa ne znam da smije s tobom ne smije stajati. Moraju odmah popiti da sad spava. Ako ga probudimo, do 30 sati ću samo sam probuditi.
Ali još pa ćemo tamo do ovoga. Aj? Da, aj, što te? Na Britanci, na tam tjesna, onaj. U park onaj gdje prolazimo, koja je njega da vidimo. Prema gore i tamo ćemo. Da. Dobro, bre, dobro. A gdje ćeš prsjest, nemaš gdje sjest. Jedine na ovo hladno možeš sjest, nemaš gdje. Dobro, ljepo, ali dobro, kako kažeš, tako mi bude. Dobro, ljepo. I tako, ljudeki, kao što smo rekli, sve snimamo i tako da znate. Da vidite da nismo mi samo koji ne radimo ništa, da ipak mi i osobe sa invaliditetom nešto rade. Tako da ne mislite da osoba sa invaliditetom ne mislite da ne može samostalno živjeti, može. I kažem, to je moja bila životna želja. Tako da. Što ti se uplaši? Misliš, vidim ovi nešto po autu. Ne trpaj, dovezu se novci. Osiguranje. Tako. Je, je. I šta kaži, za mene mjesto da tamo je Uskrs. Bog te... Baš me zanima šta će na Kapitol ove godine postaviti. Bela jaja. Bela. Nojeva. A ne znam, će biti nojeva ili kravlja. Daj šupi. A ne znam, bok te. Kažem ti da ne znam. To. Ne znam šta bi puno sve koje to vidi. Ovi rade punom parom. Ajde, pomalo to sve obnavljaju. Pomalo se to sve. Treba vidjeti
maturati kako radi porta do Svetog Vinka. Da vidimo da radi još rektor, baš mi zanimljivo. I bilo bi mi drago. I ovaj. Tako, to sve. Ne, treba za Lursku poslat mail. Makar ne znamo će što od toga biti. Mjesec dana i više i da... Dok je gospod Lursko bilo, čekaju se da bude da to tako... Ok, sad ne vidim kako stoli naći bolje. Da, to bi bilo najbolje. Ili vratili su ovaj aparat, konačno. Vratili su ovaj aparat. Ali joj, konačno. Pa rekao, nije valo da će iseliti taj Frank čovječe. Pa taj aparat ima tako dobro kablo. Sve. I ovaj kad bi ga ja mogao imati u svom kućanstvu, uff. Oni su zaboravili da ćeš jesti, barem godinu dana. Zašto? I ti imali, pa to ti je nešto kako skupi aparat. Pa udneš ga na rata i zdravo. Gledaj to sam u LMZ-u. Imaš u LMZ-u, ja sam gledao aparat za 1400 kuna. Kuna, znači 150 i nešto eura. Ima mlinac, rezervar litra vode i ima malo one čaše su produkte. Idu malo veću čašu. Za 1200 kuna, tako nešto. Sad kad se meni vrate iz krce, možda ga planiram pominjati. Ima mlinac, ima svega. I gotovo. Šta bi čovjek išao reći? Tako, poslovno je jednočinnik u golom vlasti. U sljedeći mu ta plate i obaže da to radi. I to je to. Da vidimo je malo brže ovaj put ili nismo. A joj, ma kako, još smo skoriji. Pa dobro, Bože moj. Zatačke. Kaj? Aha. Štefek. Kad se kući vraćamo, probudimo pjetne. Kad se kući vraćamo, probudim suprugu, da mi kula domaći kavu. Čekaj, sad ću se ono...
nešto stignu. Ok. Nešto se htjelo to pogledati. Čuj, ajmo mi negdje sve sa strane, da baš ne krčimo ovaj uski. Kad se kući vraćamo, probudim suprugu, da mi kuva domaću kavu. Uz kavu ide i čašica rakije. Daj šuti. Pogotovo šriva. Jel tak ne bi? Preko, evo idu, ide delegacijom, čekaj da ja snimim biti. Čekaj, ide delegacija. E, sad će snimit ništa. Hoću, čuću. Evo ide delegacija. Evo delegacija. Čak ste pozdravili. E, to je su. Oni su žure, oni moraju toći. Jeste? Nekoga neko to opet, ja mislim. I negdje izvana dolazi. Pa kad sam ja bio sa Ivanovom kumom kod Milanovića u uredu, kad si vidjela koju smo mi strategiju imali, pa ne znam šta da ti reći. Eko taksi je dovezo do jednog dijela, a drugi dio te preuzima vojska. I vojska te vozi do svog ulaza i tamo te čeka njegov službeni auto. Sa dva zaštitara. I tada ti zaštitari te od Perija ili tamo gdje su mi bili. I onda su nas zaprimili te neke dvije ženske. Popili kavu, malo porazgovarali. Pa naravno mi... Trebali biti vjerojatno i propisno obučeni. Pa nemaš kaj, kad ideš na takav događaj, a znaš kako se moraš obučiti. Kravatu? Ne, moraš košulja, plaće, dobre cipele i... Dobro, i Marina je bila dobro obučena, ne mogu reći, imala je sako, bila je ona zgodno se na sredu, daleko od toga. To što mi stignemo, šta? Prebacim pa da odmah kupim da se to riješi. Dok mi imamo kljupni sve. Ostalo da to riješimo. Dobro, budemo kad se budemo vraćamo. Da sad ne mučemo po voljaku i da tamo vidi ta djeđa čurlija ne kašle i ne dira. Nek dođe neki mali stetljanac. Kako piše sam malo rosa. A nekako mi kao daj ne. Ja se na kući vraćam, srce. Ne trebam se pošto. I znam da mogu malo baciti pogled na mobitele u A1 da vidim šta imaju. Gdje se isplati šta novijeg i boljeg uzimati ili ne. Možda malo sa većim boljim metranom. Da vidimo da vidimo. Šta? Ili da pitam Robija, je on ne. Šta? Da, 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 da,
Da. Tako. Ekipa za oče vidi da, ne? Rotirke i deri. Da. Ne, Pantovčak ti je tu gore. Pa znam. Ali nisi išao za Pantovčaka, oni su išli iz smjera Črnomerca, Vinogradske bolnice i to. A Bože moj, kaj si. To je tak. Koliko je sad? Imaš 9 i nešto. Šta? O majko moje, pa kad ćemo onda tak sve nešto sporo vrijeme prolazi? 9 i 10. Još mi je prerano. Ne znam. Pa ništa, da tu... Pa baš nema, ide to s ovim kupet na fotočelije. Što se punile i mobice na glavnina. Da. Ah, ništa. Jedino tamo, na onom klupu tamo. U parku da sjednemo i da napravimo. Da će vidjeti se, ja tu mogu skinuti. Skinuti. O, baš kipje malo. Ne malo. A čuj. Srce ti će vraćamo, srce to vraćamo. Sad bi ga tu mogu probudit, znaš. Ovo je visoki. Čekaj, znam, ali nemaš kaj nego. Eto ljudi ti. Eto ga. Vidjet ćete drugi kadar. Ajde, aha, ti trebaš. Ajde, pravi hranu, daj. Ajde. Eto ljudeki, supruga pravi hranu malome. O, šefe, dobar dan. Kak ste kaj? Eto moja supruga pravi hranu. Ljudeki, ako želite doći u restoran, javite se mojoj suprugi. Besplatno radi hranu. Je li tako, ljubavi? Daj ja, mala čička. Zapravo neću ja čička da ne bi ovaj zapevao ovaj pjesmu. Ko? Ono je tamo direktor. Direktor. Dobro jutro. Dobro jutro, direktore. Tip, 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 tip. Kaj ne vidiš?
16 stupnjeva. Gledam koliko je početni stupnjevi. Metni ga na ovu dekicu da mu bude nježnije, da ne bude dolje ogrebano. Na tu dekicu mu ga stavim. Dobro. Tako. I ljubavi. Kaj je bilo? Niš. Da, da. Eto, ljudi, malo odmaramo. Kad se kući vraćamo, probudimo pjetle. Mi imamo jednog pjetla na četiri noge, jel tak, sine? Kad se kući vraćamo, srce ispovraćamo. Ne znam kaj bi ti rekao, ljube moja. Da ćeš dobiti papicu. A kad smo mi okrenuli od doma? A sad je sat i 5 minuta nam je trebalo. A mi svaki put sve brže i brže dolazimo. Kaj smo mi, maratonci? Jel, sine? Maratonci trče počasno tu. Kako su ovu zgradu zbubali, malo mi je to nekak DMD između ovih has. Kako gledaš, lijepo izgleda. Kad ne, jel ima traga. Na koliko je to? Dobro. Šta je ljubav? Kaj si mišljena? Ništa. Gladna sam. Bumo jeli kad završimo terapiju sa mališom. Onda ćemo negdje stati nešto. Kaj? Kud bi ti? Odmor, čik, pauza, ravna gora. Da. Zašto sam bio zločesto jutro? A? Je li, Ivane? Ne smiješ biti zločesto jutro. I tjerat svoju vodu na svoj mne. Znaš? To tu nikako nije u redu, ni prema tati, ni prema mami. Znaš, kad se negdje sprema, onda moramo biti što brži, to bolje. Znaš, mi imamo i vremena i za tebe, i da se malo i prošećemo s tobom, i da se igramo s tobom, i da snimamo. Danas ćemo početi snimati priče za malu djecu, za naš kanal. Sve se to stigne napraviti. Ali ne možeš ti samo tjerati vodu na svojima. Znaš, to ti nije u redu, Ivane. Onda se ti ljutiš kad se mama ili tata deru na tebe. Moraju se derat jer ti ne poslušaš. Nas je dvoje, ne? Nije nas petero. Pa neće mama napraviti, bude tata. Neće tata, pa će, ne znam, tvoja sestra da si ti sad rođena drugo dijete. Znaš, nas je dvoje i moramo se rasporediti. Tako je da stignemo se igrati, da se i tata uspije igrati s tobom, i mama se igrat s tobom, a ne da ju nerviraš. Mami jučer loše kužiš, a ti šta? Ti nju nerviraš. A mama se bori sa životom. To nije u redu. To ti u redu nije, Ivane.
To da ti bude jasno, to ću ti sad reći nikad više. Znaš? Jer ti nama u nekim stvarima, ti u nekim stvarima kočiš stvari i onda kad ti zakočiš stvari mi ne stignemo ništa. Niti normalno se najest, niti popit kavu normalno. Znaš? Da, da, ti si jednom kad znaš, nije sve Znaš, moraš i mamu shvatit. Znaš? Mama se je puno odricala da bi ti došao na svijet. Da. Mama je malo bolesnija od tebe i od mene. Ona je imala prometnu nesreću prije 5 godina i proživjela je jako velike probleme. Da. I bilo je pitanje da li će trudnoću moći iznest do kraja ili ne. To je bilo pitanje. Da. Ja ne kažem, ako voliš tatu, onda cijeni tatu. Pa mamu malo poštedi. Ako voliš mamu, onda tatu malo poštedi pa budi sa mamom. Ali ne možeš se tako ponašati. Znaš, i onda kad ti neko lijepo nešto govori, budi dobar. Da, ti samo ma he. Da, sad si sretan i zadovoljan. Da, najlakše je tako. Ja znam da ti sad mene gledaš ko budalu, kužeš, ali gle, moraš se naučiti malo nečega. Kod bake si dobar, sve je baka, sve najljepše o tebi priča, a kaj smo onda mi? Ko da mi ne pašemo? Je li, Ivane? Sad će te mama i nahranit i sve. Da. Znaš? Da. Hoćeš van? Hoćeš mami ići? Neće sad mami, sad dok se ne napravi nema ništa, može ga ti jedan održati. Kriješ mamu? Da. Joj, Ivane moj dragi, Ivane moj dragi. Majko Isusa, kad se čuje taj portafon. Je, Ivane moj dragi, da, tako ti je to. A šta je kad bi ubacila te prah, jel bi se nadigla ta voda? Ne smije unutra ulaziti. Prah mora biti rastopljen u vodi, da bi se ovoga, ne smije prah biti ovoga. Ga jedino najprije u bocu iz... Evo ljube. Sad više ništa nemo. Ne pao na pod. Pa imaš dezinfekciju i obriši ovo. Što sam? Treba baciti litru vode unutra da se ima. Da, tak je Ivane moj to. Znaš. Ajde, tata ti skine ovo. Da ti ne bude vruće. Baš ni nemamo niti vode, niti ništa. A znam joj. Treba baciti litru i sve pet. Da, Ivane, da. Da. Kaj, Ivane? Kad sad pala opet? Opet isti drek.
Da, samo znaš dizat nogice, jeli? Ajme, no. Dvadeset pet. Koliko ima u 11? Taman ću u 10 sati jest. Jer dok se napravi, dok se ohladi, taman 10 sati bude. A ovo je 40. Da, vidim, ljube, vidim. Vidim da će ovako staviti, da više ne pada. Tako, tako je, ljube. Je li Ivane? Kaj je bila? I Goga, ja sam bio u pravu sad kaj pričam. Da, jesam. A, džaba ti je njemu govoriti. Nije džaba, nego mu treba više puta ponavljati i onda će on shvatiti neke stvari. Zna on jako dobro. Kak je rekla baka onaj dan? Pa rekla ti to i preko telefonu. On vidi kad se ti ljutiš, vidi on kad si tužan, sve on vidi. Kako zna kad se ti ljutiš, pa ti dođe, pa ti skače u krilo on. Pametan je on mudrce, nije on ne znam šta. Pametne su bebe. On jede onu tako dobru kašicu. Pije dobru vodu bez kamenca, ono, a kaj smo mi? Mi smo, Bog te, kad se ja sjetim, dobro, ja jesam jeo hipovu kašice, one, i to. O, mili Bože, što ti radiš krugove? I ne znam šta, dobije sve, dobije ovo, dobije ono. Sad ćemo ga nahraniti, da dođemo gore, tamo ćemo ga prisvući. Da. Možda se i u kakvi piški, pa ne možemo ga sad tu prislađati, a tamo ga bude. Nisam li toliko kružiš, tamo? Ivane, šta rad? Daj, susi deku i zvuku ispod sebe. No, dobro. A valjda nekog čeka, ne smije nigdje stati. Dragi Bož. A hoće se taj potrošiti bez zida? Hoće, Boga mi. Evo ga. Pa koji krug radiš, majte? Da vidim, jesi vidi u kadru. Vidi se jako teško. Jo, ljudi moji, koliko je sad? 45. Da, Ivane, da.
Da, imam. To ti je tako život. Sve ćemo napraviti. Nešto previše diže noge. Mislim da sam ukakao i pišta. Pa idemo gore prema goljaku, stavit ćemo ovo unutra. Nek se prirodno ohladi. Dobro. Dok mi to šekiramo do goljaka, bude se to ohladilo. Dobro. Tako samo da se sad ovo napravi do kraja. Do 6. Da. A kaj ćemo na goljaku raditi, to je pitanje. Ništa, tam ćemo sjesti i nahranit ćemo ga. Ga moram ga presvući. Dobro, ljubavi. I tako, mi u snogu vidli tehničara na... Pa on ti uvijek ide u to vrijeme, pola devet, dva i do deset. Oni uvijek idu tako. Mislim. A njima je i to bolje. Još 3 stupnje. Njima je i to i bolje. Oni ujutro natrpaju kombi sa tim svim mogućim proizvodima i onda oni sjednu u auto i imaju za koje ja znam. Imaju Petrinsku, imaju Ilicu i imaju Draškovićevu. Ne znam gdje imaju, još imaju tamo dole, imaju svoj aparat u ovoj, kako se zove, dole kod... Dole imaju aparat u ovom. Jankomir u onom, King Crossman se čini. U Škortikovoj. A imaš ti tamo kaj vozi? Do Škortkovi. Družba. Da. Šta vidiš tu noge, jel? Dobro je, Ivane, sačiš već. Krenut ćemo sačekati još da se napravi. Kad se kući vraćamo, ja sam se ispovraćao. Moja žena kaže da jesi normalan. Jel, sine? Da. Nema je, ali ćeš danas kod tete doktor imat randevu. Da. Ona kaže zabranjeno, da. Samo lakše je, kako oni kažu, to je teorija, a praksa je teže da idemo. Ja bi najlakše da može ga ona vježbat na podu, ja bi ga najlakše stavila na pod. Pa da onda vidi šta on radi. Ona od nas malo, neću reći da pravi budalom, ali kužiš, on je kod nje dobar, divno i krasni, onda ona meni dođe sa onom rečenicom i njega morate stisnuti. Ono, sorry braco, ako sam ja dobio dijete da ja njega stišćem, ja to sve hoću kroz ljubav raditi, gotovo. Nije što. Uvijek. Ali on sam, sve sam kaj hoće, on to napravi. To je on. Da, sine. Da, sine. Kaj, hoćemo da jedan svrati, da imamo malo kakvu mobitelj imamo. Šta? Dobar bud. Eto, sine, kada odrasteš ovako će ti psa kupiti. Onda možeš biti vani. Da. Kupit ću ti psa i onda ćeš biti vani, da.
kupit ću ja tebi laborator. Ne, retrivera. Retriver je meni ljepši. I da hvalni. Da, sinimo, da. Kad se kući vraćamo. 48, je? Mm-hmm. Eto, vidim. Ne, 48 ili 49? 48 još uvijek. Nešto sporo ovoga ide. A pa hladno mu je, bok. Da, Ivane, da. Ivane, ne lupaj po mobitelu. Da, smiri malo. Doživljaj. Čekaj, sad ću ti zaživiti, čekaj. Ma nemoj dohodno već veze. A kužio da sam stavio, a ništa se ne događa. No ne, da, stali smo, samo da ti napravimo jelo i onda ćemo ići. Krenut ćemo, tek ćeš gore jest. Da, da. Stalo sporo vrtima i biti nije. A metni ga u... Ispraznio se. Ne, šta sad? Ništa, ja ti pomoć ne mogu. Ništa, metnik, to je 47. Da se ne hladi voda i onda ćemo ga napuniti. Ivane, dobro. Ivane, sad krećemo, smiri se, ajde. Dobro je. Nisi gledan još uvijek. Ovo radimo, evo sad sam se pokolila. Dobro. Ivane, dosta je. Ivane. Dosta je bilo. Nala sam, znači malo tako dugo držim, znači pristao sam da će se... Evo njega opet, evo isto priča. Koji dobro? Dobro, sad ćemo krenut. Ivane, sjedaj dolje, lezi dolje. Ivane, pašćeš. Daj, uzmi ovo, molim te, pašće. Daj, ajde. Ajde. Čekaj malo, daj. Ivane, krenut ćemo. Čekaj, nema ništa, ja ću ga sad uzeti, samo malo, da ovo spremim. Daj mi ovaj... Ivane, ne divljaj opet, jel ćeš dobiti danas injekciju na... Ne, nego ću ja lijepo reći šta se zbiva doma. Ivane, pašćeš. Ivane, prekini. Ivane, pašćeš. Evo ga, gotovo. Daj, pusti, ja ću staviti, ajde ti budi tamo s njim. Ja ću ga sad izvaditi 5 minuta i uzeti u ruke. Izvoli se Ivane smiriti, ajde, dosta je. I što sada, ajde. Ajde, ovo stavi tu, ovo stavi tu kod njega. Čekaj, samo plakše. Ovo mi daj sim. Čekaj, ovo ću ja staviti tu. Ivane, evo mama nosi. Ivane, sad će se nositi, samo trebaš, samo se trebaju malo kolica. Može. Eto ga, ljudeki, mi smo... Neurologu i reći ću šta radiš, izvodiš kupiti. Čekaj, di bi sad mogli, ajde idem tu se probat. Pusti, čekaj da ima vidio tvoje auto, ide. Radit ću neurologu i reći ću mi šta radiš. No, pa, se tako ono... Pa ne si lijepo da injekciju. Budit ću i da se smiriš. Ko ujutro, ono, pa ideš spre... Čekaj, ne prođe ne, ovaj... biciklista. Uzvoli se smiriti. Ne možete se stavno lopati. A ono, hoćeš mu pomoć? Ne, dosta. I onda ona kaže, ona, ja ću njoj lijepo, znači nemojte se ljutiti, ali tako. Danas mi skoro, da nisam se oblačio jasno i da nisam poletio
Ranim skoro nog, skoro padne iz kolice. Ne, ja ću danas reći. Ne, njemu treba, ne znam šta njemu treba, možda neki, ne znam, ne može biti tako. Ja ću reći za Dilja doma i gotovo. Ali došlo mu Dilja. Stavimo ga danas u kolica, on se digne i počne divljati. Počne skakati u kolicama. On nek strga kolica pa neće nikud ići. I bit će pjesma gotova. I bit će pjesma gotova. Ne mreš, ta kolica su 5 generacija prošle. Sad će doći jedan Ivan kužiš i to rastrati. Dosta je bio Ivan. Toga laprdanja i gluparenja. To glupog ponašanja. Roma nije po njih. Prešao si sve granice. Već 2 mjeseca sve granice si prešao. Ono, sve. A pogotovo kad si se počeo dizati na noge. Zatražit ću fizijatra i zatražit ću neurologa da ti dade injekciju u guzicu, da se smiriš više. Ma ne, nije stvar u tome, Goga, nego sve ok, dobro, pa sve dobiješ na vrijeme. Sve se radi s tome. No, on ima taj svoj trik, kužiš i to noćenje. I sad je mira. A to je trebalo u temelju, to je ono, kad si ti došla iz rodilišta, to je trebalo zabraniti, ne. Nikoga ne smije dizati osim roditelja i patrina živog sestra, pa čak ni baka. Čak ni baka. Dobra, baka je došla pobog. Ma znam, došla je, ali... Nije mi reš tako baš. Je, ali evo, kaj smo sad mi dobili? Kaj smo mi dobili? On se sad naviko i to je... Svi kad se nam govori, ne, mi smo retardosi, mi ono, pa sin nam je, prvo nam je dijete, pa i ono. On je u novinama, iskusni tata, ima 5 djece. 4, dobro. Ne mreš, mislim, sve to okej, ali... Meni on dragi sin i sve to, i meni sve štima, ali... Znaš, ono, nekako mi je teško. Moraš biti toliko agresivan, da bi ti... Opet krivo drži, majko mila. Tak, ajde. Naprej, gledaj. Ajde, gledaj. Gledaj s neku curu, možda se oženiš. Gledaj neku curu, možda se oženiš. Gledaj, sine moj, ali će i tvoje biti. Djete tako. Pa dobro, drži ga onda onako. Ne mogu ga nikako držat koliko je težak. Ivane, mir, ruke me bole, ne mogu te držat. Pustit ću te i pašiš. I gotovo. Pa nemoj tako, mi djete kriva. Ne, opet je počeo guzicu i djeti. Ona izdježa kod njega. I danas je i lijepo reći. Nemoj gore šutiš, nego i lijepo reći. Šta, kako, kako? Gotovo. Ne, ne može, ne može. Pašće mi. Što sad? Kud ga? Ne, da ga makni torbu moju. Pašće mi iz ruke, ne mogu. Dobro, dobro, Gordana. Ne mogu se boriti s njim. Ajde, legi i budi dobar. Evo ovo. Tako. Evo ti ovo, Ivane. Sad pokreni kolica i idemo. Ajde. Da ti manje on. Nekako ja kažem, meni on i dragi sve i volim kad se mi igramo i sve. Ko je ono kad smo puzali po polu. Meni baš ono, baš mi je bilo... Mane, nemoj. Baš mi je bilo... Mir, ajde mir, mir, dobar budi, sad ćemo stići. Baš mi je bilo milo kod srca ono i sve, ali imate neke svoje čude. Ne, ja ne znam što vam dešava, sad je vrijeme.
Nije mogu si postati. Kako si počeo puzati, no, to i treba se da prohodaš, postao si divni. Pa ne možeš tako. Baš je postao divni. Ne, nije sad o tome što sad pred videom govorim tako. Ma ne, ma ja općenito ljudi, nemojte krivo misliti, znam da će već se naći koji će me demantirati u videu, to sve spreman su na demantije, ali gledaj, mislim, oni gledaj. Ljudi moji, djete 7 mjeseci, 8 mjeseci, još nije ni prosjedio kako treba i već se diže na noge. Evo. I već se diže na nogice. Ne može tako. To je svakom jasno. Ne smije preskakati korak. Ja ne znam, je to sad moderno, nije. Ja ne znam, pitaj ovu godinu. Da li je to sad moderno da on preskače korak? Nije, moderno nije stranice, odnosno YouTube kanala i stranice Instagrama. I ja postavljam joj pitanje. A trebalo bi nju kontaktirati. Kako djetetu reći da od 8 mjeseci... Ne, trebalo je nju kontaktirati. Da mu zabranimo bebi od 8 mjeseci, muškom djetetu, da mu zabranimo za stajanje na nogama. On je postao malo divlji kak je treba propuzati. Na terapije hodamo. Na terapije hoće ovoga slušati terapeuta, a mamu i tatu neće slušati. Hoće, sad će on će od sutra će on sama vježbati. Svako jutro imat će i kod nas termin. I kod nas će biti termin. U 12:30 će imati vježbu. 30 minuta, koliko? 40? 35 minuta. Boga mi će tako i vježbati. Samo ga moramo prije najest. Dobro. Pauza i vježba će svaki dan, ako treba, svaki dan. Možemo mi s njim sve vježbice koje do sad vježba. I samo nastavljamo. I gosti, eto nastaviti u centru volja. Da. A mi ćemo se oprostiti do sada s ovim setom i mi se vidimo u idućem setu, možda ćemo otići do A1 da vidimo mobitela pa ću vam reći cijelu priču, pa ćemo vidjeti. Da, je sad lijep pozdrav. Lijep pozdrav.